I vlogu vlogu. Dakle, evo nas na stanici. Šta je ovo? Ne, šta je ovo? Neka stanica u Hrvatskoj. I izbacili su nas iz voza zato što je neko krimčario cigarete. A ja ovo ne moram pričam jer je Cile već sve rekao. Mnogo dobro je vlogu vlogu. Pa vlogu vlogu. Vlogu vlogu je vrh. A ako pogledate već dole to vlog pre moga, onda nema potrebe da gledate mog. A gledajte se ovo, gledajte se ovo. Vlogception. Sada ćemo da vidimo ko je sve sa nama tu. To su Stuberi. Ćao Stuberi. To je Kika. Ćao Kika. To je PCX. To je lik iz Ražinteka. Ćao. I ovo su neki nebitni likovi. Saznao sam gde smo, u Vinkovcima, tamo piše, ali je mnogo daleko i ne može se vidi. Jel' tako? Tako je. Tako je. Kako da saznaš dole kada si zaista mnogo debel? Kako pogledaš dole i ne vidiš svoje noge od stomaka. Čim ne, malo. Ako se stavi ovde, onda... Au, brati mili. Ali vidi se kad se ovako savijem. Evo nas u novom vozu, u kojem ćemo stati skroz do Zagreba. Jeeeej! 280 km stajanja! Stajanje party! Da. Vidite kako imamo puno mesta. Onako, prosto mogu da raširim ruku i to je to. Tako da mili. Da li si dole srećan zato što ćemo dobiti još jedan vagon i moćemo sednemo normalno? I nećemo morati da se stojimo 280 km, nema! Jeeeeee! Ne, sad bi trebalo bude... Ne, stajanje partij! Nema stajanje partij. Evo ga, ajde vidimo kako će ga nakače. Da. Dole, samo vaše ruplje. Moraš dovoljno da piškiš, znaš. Ne bi ja smeo ovo da radim. Ašli smo mesto! Vi bi trebali da sednete. Da, sednite, idemo mi. Ovo je osoba koja me stalno hejtuje, da. Neka. Da, reklamita sam, debel. Idemo, stvari. Atila, hoćeš li da kažeš za kameru, za dnevnik, kako Nemci kažu ambulanta? Ne, kako kažu prvo Englezi ambulanta? Ajde, kako kažu Englezi? Ambulance. Ne, Englezi. Englezi. Ambulance. Kako kažu Italijani? Ambulancija. A kako kažu Nemci? Krankenwagen. Evo, stigli smo u Zagreb i evo koga smo naleteli. Ćao. Mi gledamo. Evo, stigli smo na pokojni hotel, dole se srećam. E, mnogo je lepa soba, nismo imali nikakve komplikacije, lažem. Totalno je sve išlo glatko. Glatko. Totalno, ali totalno. Sad ispod će ovako piše, ovo uopšte nije bilo sarkastično. Imamo sve, ovo je naša soba, ovdje imamo vrata, ovdje ormar, ovdje TV, ovdje bla bla bla. Kreveti spojeni, dole. I ovo je mali kreveti. I... Evo ga već je. Tuš kabina, jeee. Eto, to je mini room tour hotela. Inače, ljudi, ako niste znali, ovo kompletna soba se zove Monika Belučić, ajde da vam pokažemo to. Aha. Mi smo u... Znači, ušli smo u Moniku Belučić. Da, praktično smo ušli u Moniku Belučić. Pa sad vi kažete da li smo šmekir ili nismo. Evo ljudi, sad evo oko 2 ujutru i imali smo jednu malu žurkicu ovde, znači bilo masa ljudi u našoj sobi. Bukvalno najljepši deo ovakvih stvari je upravo to druženje s youtuberima, ono ne bi to menjao ni za šta. E sad, ja sam mislio da ovaj vlog isečem pa da uploadujem svaki dan, a međutim, znači imamo jedan mali problem, a taj mali problem je upload 0.20. Tako da... Čekaj, evo mogu da se gledam od ogledala, vidite. Tako da, sa 0.20 upload bi trajao ono bolno sporo, tako da odustavimo te ideje. Pa ću sve ovdje stavimo jedan vlog, šta da radimo. Tako da, vidimo se sutra na Infogameru.
Jel si uradio najdosadniji mogući kadar sa gledaš gore s kamerom, gledaš dole s kamerom, između stepenica? Oj, ne. Dobre, hoćeš da se ulaziš sa dizelom? Želim. Stuberi se totalno brzo spremaju. Uopšte ih ne čekamo već 20 minuta. Nego, znate šta je glavno pitanje? Zašto vi niste došli sa jugom? Ne znam, tamo... Ne, kupamo kako? Kako su fake ovi stuberi? Tamo pevaju, voze se u jugu, a dolaze vozom. Spravo. Doručak je vrlo obilan. Da, prešćemo se kao. Imali smo izbor od 3 parčeta šunke i 2 parčeta hleba, otprilike, ali da. Po prvi dođe i njegove. Da, a to ja sam se snašao pa smo za konflikt. Da. I da smo došli prvi ništa. Idemo da jedemo pa onda idemo de na... Info Gamer Reboot! Silemo, cilete u kameru. Evo ga naš tramvaj. Evo, stigli smo. No worry, brate. Ste stresni što smo stigli? Da, jako sam uzbudio. Ne, ovdje na Infogameru, evo snimamo se sa dve kamere. I... Mnogo ste cool vas dvojica. Kako je prošlo ovdje, bo te prošlo i sat vremena, jeste? Ma, prošlo je 5 sati. Dva sata je pošla, proletila je. Stvarno? Da, 2 sata je pošla. Dobro, snimat ćemo posle na otvore. Jedna misa. Ovdje su klinci mnogo kulturniji, jebote. Apsolutno se slažem, jebote. Evo, psuje se su pičku mati. Koji ti je k... Oj, ne, lažno. Mnogo su... Ljudi stvarno bi trebali da se ugledate na ove ljudi ovdje. Mnogo su ono, znaš, ono dođu i ono, hoće te ubiju, brate, ovde, znači, gužva je, jeste gužva, ali, znaš, ono, neće ovako, znači, bukvalno stanu svi na metar od tebe, brate, i čekaju u red, lepo, normalno. Da ne guraju. Da. Stvarno je ovaj... Svaka vam čast, stvarno svaka čast. I odakle god ste već mi došli. Ajde, pravi. Kika može slika, kika, kika može slika, ej. I onda najbolja riba, pa da. I ja sam teo tamo malo da snimam. I ovdje me Dule bije. Ajde da ga diram. Treo sam da snimam tamo, ali nije bilo šansa. Da god da starem masa oko mene i nisam mogao ništa snimim. I tako. Tako da sad smo izlasili, idemo hotel da se istuširamo i osvižimo da nešto pijem, zato sam žedan. Hvala. I onda idemo, evo Dule, to je spatila. Šta radi? Selfiše kako ja vlogišem. I to je to, ništa, zanimljivo, sreće radost. Ne. Evo nas, nazad u sobi, u hotelu, jeeej, i tu su ovi ljudi što nas smaraju i Dule što još više smaraju. Ove, i... Čajnice nas smaraju, mnogo su kurno ljudi. Osim Dule. Osim Dule, to on ipak smara. Smaraju se. Ove, ništa, u svakom slučaju, bilo je cool na Infogameru. Mnogo su cool bili ljudi, fini. I nisam očekivao da će toliko nas prepoznaju iskreno. Ono, ja u svakom trenutku nisam mogu živim. Projeli smo pola sata naručivajući picu, jebote, nazovemo jednog. Pa znate, ne možemo, mi to nam je mnogo daleko. Drugi ne radi, treći ne radi, četvrti ne radi, peti ne radi, šesti šta, ne radi. Otišli smo na recepciju, oni su pozvali, jedni ne rade, drugi ne rade. Rekao, jebote ljudi, 9 sati vi ne radite, šta koji kurac. I napokon smo našli. Jel to, jesi srećan? Srećan sam, brate, dve slavonske velike. To, ogromne pice i sad ćemo se nažderemo kod carevi. To je to. Evo nas na Zagreb, glavni kolodvor. Dakle, završen je naš put u Zagreb, idemo sad nazad za D. Beograd, jeeee! Svi su srećni, svi su srećni, kako želi, Beograd, jeeee! I, ajde, ima puno ljudi u vozu, pa neću da smaram. Smaraš te svakako. Ljiljana, Ljiljana, mrš. Cile, cile. Ovo je sad kao bilo ono kontra. Nemoš ti mene. Kika paniči. Kika ne može... Telefon će da joj se isprazni. Da li će uspjeti? Jo, nestao je. iPhone. Da vam broji, to se ne bi desilo. Naravno. Ono. Aaaa. Ne, ne. Ovdje smek. Ali zato tu cijele i daće mi nešto.
E, jesi se napunio? Daj Kiki da se i ona malo napuni. Evo što se napunio. Kako je bilo? Vi kao želju sliku s mora. Čekaj. Evo je bot. Ja jela sam. Bocni se tu. Burek. Ovdje. A piratski vodu pozni. Zankšen. Evo, cijela, nema na čemu. Kako se kaže? Otkuzno. Evo, spasao sam Kiku, evo. Znači, mi smo, ja mislim, već u Beogradu, prošli smo Batajnicu, tako da još malo i kući, jeee.